Ko je najljepši muškarac sa naše javne scene? Po tvom ukusu. Čekaj, to sam skoro rekla. E, sad. Skoro sam rekla. Pa ja imam nekoliko favorita za koje mislim da su... Ko je po vašem ukusu? Pa ne mora da bude po mom ukusu, ali ja kad ga gledam kao paket. Eto. Znači, da bude ambiciozan, da vodi računa o sebi, jer ja mislim da je to mnogo važno. Ja volim da kažem da je to klasa ambicioznih muškaraca, da vode o sebi u svakom smislu, da su uspešni, da su istrajni, da imaju neke porodice itd. Ime i prezime. Pa ne, ne, volim. Vesa Jevrosimović, on zna da ja njega mnogo cenim i poštojem i mislim da... E pa ajmo ovako, iz sveta biznisa onda bude, iz sveta sporta. Pa može da bude Vesa, imali bi ja tu još iz sveta biznisa mnogo. Dobro. Koji nisu poznati javnosti, pa onda ništa ne znači. Iz sveta sporta meni je Kolarov fenomenalno izgleda. Aleksandar Kolarov. Fantastičnu energiju jeste. Mislim da on više ne igra fudbal. Moguće. Mislim da je on izgleda super. Glumaca od pevača. Da, glumaca. A, glumce ne mogu po neko izgodno, ja znam. Glumce ja slabo. Dobro, ima zgodnih, nije da nije. Da, a i aktuelnih, da. Ajde onda bar nekog od najaktuelnijih trenutno. Čekaj bre, stani bre, ko mi dobar frajer? Meči meni Aco Pejović za svako poštovanje. Ja volim mnogo Acinu energiju i strajnost, on je fenomenalan. Sve bolje izgleda s godinama, moram da kažem. To je sve estrade. Bože, eto vam je zgodno. Sam je ostao, moguće da nema. I ovo je samo da se neko ne naljuti. Ne, pa što bi se zaštio? Ovo su komplimenti. Meni su svi oni, mislim, svako ko ima taj oreol uspeha ima neku dobru energiju. Ja više to po toj energiji. Meni je važno da je on po energiji meni privlači.